Šta sam on osjetio? Šta sam osjetio dok sam svirao onu kompoziciju? Jako je čudno. Osjećaj je bio mnogo snažan. Baš čudno. Kad ja sviram, vidim sirene koje slobodno plivaju po moru. Pitam se zašto. A? Šta se dešava? Kakva je to muzika? Čujete li neka pesma? Znam šta je. To je Tarova kompozicija. Posreći me notama, ti osvoji me. Šta se dešava? Kao što si ranije. Poslušaj me. Kako su se probudili kad sam ih očarala mojom ljubavlju? Mislim da je vreme došlo da na razum se zaboravi. Srećna sam jer imam šta sam htjela. Ispunilo se sve što sam poželela. I niko ne da ne mogu, ne mogu da se pomerim. Dok meni vraćaš se, niko ništa mi ne može. Kako sudbina nas sama spaja. Zvezde krile su u sazvešću susretna. Moje oči kazale su što sam htjela ja. Reči su suvišne jer sve bez nas. Ljubavni pljusak sirena! Šta kažete na bis? Ovo nikako nije trebalo, niti smelo da se desi! Užasne ste, princese sirene, vratit ću vam prvom prilikom!